Iako ti do sada već intuitivno znaš apsolutno šta je ono što ti možeš da uradiš i šta je ono što u stvari ti treba da uradiš, na koji način da se pokreneš i koje korake da preduzmeš da bi zapravo konačno stavila insulinsku pod kontrolu. Međutim, nekako iz nekog razloga to i dalje ne radiš. Ono što želim da ti kažem jeste da u tome nisi sama, postoje druge žene koje isto tako kao i ti prolaze sličnu fazu. Zato ostani sa mnom do kraja videa, prvo jer imam jedno iznenađenje za sve vas koji ste tu, a drugo zato što imam 5 načina na koje možeš da prestaneš da odlažeš svoje zdravlje i uradiš nešto konačno za sebe. Zdravo i dobrodošli nazad na moj kanal, ja se zovem Bojana i Ona živi premium je ideologija koja me podsjeća na to da svaka žena koja ima zapravo insulinsku rezistenciju može da živi svoj premium. I baš zato u ovom videu hoću da pokrenem temu zbog čega je jako teško inače doći u situaciju da svi konačno osjetite kako izgleda zapravo živeti premium čak i sa dijagnozom insulinske rezistencije. I verovatno se nebrojeno puta dešavalo i tebi kao i mnogim ženama kada legneš uveče da kažeš pa sutra je taj dan kada ću zapravo da pojedem salatu umjesto, ne znam, parčeta pice ili šta ja znam. Međutim, obično se sutradan stvari iskomplikuju pa ručak sa drugaricom deluje kao nešto što se ne može propustiti, a onda uveče opet ispočetka idemo priču, pa dobro, ona griža savesti, drugarica baš i nije bila davno tu, nismo se davno vidjela, šta će jedan ručak da promeni kada je već ovoliko vremena prošlo, hajde sutradan ćemo da napravimo konačno tu promenu. I to sutra, jel tako, nikako da dođe, a često se nameštaju nekakvi neizbježni rođendani, neki kolač koji nisi mogla da odoliš, sada već vreme sladoleda, šta god. I onda na taj način zapravo mi odlažemo svoje zdravlje, a to nije ono što sebi u stvari obećavamo. Prva stvar od koje svi kreću jeste da se svi drže one velike, strašne slike kako sad ta promjena ishrane mora da izgleda strašno, šta ćemo mi sad da jedemo, šta treba da kupim, šta treba da nabavim i svi se uplašimo u stvari kompletnog tog jednog utiska, umjesto da se fokusiramo samo na stvari koje treba da uradimo jedno po jedno zapravo. Znači one najminimalnije promjene koje može svako od vas da uradi, na to treba da se fokusiraš. Znači, hajde prvo da očistimo zalihe, hajde prvo da biramo zdravije, hajde da ubacimo dosta salate, hajde nešto tog tipa da uradimo, izbacite sokove, izbacite šećere, znači svi vi već intuitivno znate šta je ono što treba da radite, a to ne radite. Znači, hajde malo da promenimo, nemojte da gledate samo širu sliku i da budete uplašeni od onog kompletno kako to izgleda, nego fokus samo na jednu stvar. Šta je danas što mogu da uradim? Danas mogu da se očistim zaliha grickalica koje mi apsolutno ne služe ničemu. Danas mogu da biram da za ručak jedem salatu, obrok salatu, umjesto da pojedem, ne znam, neku pogačicu iz pekare. Danas mogu da biram da prošetam, umjesto da sedim ispred TV-a ili scrollujem TikTok, Instagram, šta god. Druga stvar koju često žene rade jeste da obično krive druge za svoje neuspehe, za svoje nezadovoljstvo, za svoje zdravlje. Pa često ćemo reći, pa znaš, meni su moji roditelji, bake, deke, tetke, svi oni imaju dijabetes i ja sad moram da imam dijabetes, što je recimo apsolutno netačno. Ja imam i brata i sestru, rođene brata i sestru koji nemaju apsolutno problem sa insulinskom rezistencijom, dok recimo evo ja imam. Znači, nemojte se držati toga. Onda, pa znaš, doktori mi nisu rekli, ne znam ovo, ne znam ono. Tvoje je odgovornost tvoje zdravlje. Znači, hajde da izađemo svi iz te uloge žrtve i da preuzmemo odgovornost za naše zdravlje u naše ruke. Jer tebi doktor ne gura picu u usta da jedeš, ne gura kolač u usta da jedeš. Znači, to je izbor koji svesno ti praviš. Svesno ili nesvesno, kako god. Znači, nisi ti više ta žrtva i nemoj da dozvoliš sebi da budeš žrtva, jednostavno nemaš vremena za to. Svi mi imamo samo jedan život i prosto ako dozvolimo dovoljno dugo da se razvija insulinska rezistencija, pa na šta će taj život posle da liči? Mislim, hajde da dok je vreme i dok možemo time da se bavimo, da nam to bude i zabavno i ugodno samo zato što ćemo da promenimo ishranu. A daj,
Mislim, da li je realno da toliko vremena unazad ništa nisi preduzela i da ti je jedna jedina promjena tog tipa toliko teška. Sa druge strane, razumem i to da jeste teško, jer mozak naravno voli poznate stvari i ne voli da izlazi iz zone komfora. I tako dolazimo zapravo do te treće stvari, da je potrebno da razumeš sa čime zapravo ti imaš problem. I ovdje hoću svima vama prvo da kažem da želim da vam poklonim besplatan e-book da upoznate svog neprijatelja. Znači, imate u linku ispod, imate kada uđete u opisu About, link do Preuzmi besplatni e-book. Preuzmite ga, sa zadovoljstvom sam vam pripremila da pročitate nešto više o tome šta je ono što predstavlja glavni razlog ženama zbog čega tako teško menjaju ishranu. Znači, potrebno je da upoznamo sve segmente ove bolesti, odnosno ove dijagnoze, i da vidimo gde se u tome nalazimo. Kad ti upoznaš svog neprijatelja, ti ćeš onda znati na koji način zapravo da se braniš i da dođeš u situaciju da znaš koji alat da koristiš. Tako da, nadam se da će ti to biti korisno i napišite mi u komentaru kakve su vam sada utisci kada pročitate sve to što sam vam pripremila, da li ste se pronašli u svemu tome. Četvrta stvar koju možeš da uradiš jeste da potražiš pomoć, odnosno da vidiš gde sve možeš da dobiješ adekvatnu pomoć. Znači, na primjer, ovi moji videi, zavisi od toga koja je problematika, šta je ono sve što te muči. Znači, istraži besplatne sadržaje, postoji mnogo profila koji se bave ovim temama, i insulinskom rezistencijom, i sindromom policističnih jajnika, i generalno ishranom. I vidi tu šta je ono što možeš ti da upotrebiš. Znači, da li ti je potrebna podrška psihoterapeuta ili koga god. Znači, istražuj načine ko je to još, ko može da ti pomogne. Znači, koje su to informacije, koje su to knjige. Ja sam krenula od knjiga, krenula sam od sajtova, krenula sam od svega toga, jer prosto zdravstveni sistem i tamo gde sam očekivala da ću dobiti zapravo najviše informacije, sam dobila najmanje, čak i najviše kontradiktornih. Tako da, istražuj sama. Kao što sam rekla, naša je odgovornost da se bavimo svojim zdravljem. I sada već kada gledaš ovo i kada znaš da imaš taj problem, znači ti dalje zapravo tražiš način kako da ga rešiš. Tako da, hajde, kreni od nečega. Izlistaj moje videe, izlistaj, znači nađi resurse, istraži šta je to, ko je to ko može da ti pomogne, jer nikada ne znaš čija informacija će kod tebe da klikne. Ja možda pričam na jedan način na koji ti ne razumeš šta je to što ja tačno pričam. A neko drugi će ti možda to prosto onako, nečija rečenica što pročitaš ili biti vrlo prijemčivija i možda će ti lakše leći i bolje ćeš razumeti šta je neko hteo da ti prenese tom poruku. Naravno, tu je i moj program Insulinska stop koji apsolutno može da vam pomogne upravo da dovedete vaš organizam u balans i rešite sve ove probleme koje insulinska rezistencija zapravo izaziva. Na kraju i poslednja, u stvari ta peta stvar, jeste da generalno imaš samo dva izbora. Znači, to je da prosto primeniš sve ono o čemu ja govorim, da se staviš u vatru i jednostavno preduzimaš akcije koje će te voditi ka tome, ili da jednostavno ne radiš ništa što realno nije dobar izbor. Sjeti se da si na ovom kanalu i gledaš ovaj video sa razlogom, jer generalno svi mi već znamo unapred šta je ono što nama jeste potrebno, šta je ono što mi stvarno možemo da preduzmemo. Mi već to intuitivno znamo, to je svima nama urođeno. Pa jednostavno, hajde da poslušamo ono što nam naša intuicija, naše telo govori da treba da uradimo. Pokreni se, preuzmi e-book, pročitaj šta sam napisala, pronađi se u svemu tome, poslušaj moje videe, napravi jednu promenu danas, već si uradila mnogo. Toliko od mene danas, samo sam htjela da vas malo ohrabrim i da vam kažem da u svemu ovome niste same, da većina žena prolazi isto, ja sam prolazila isto i nemojte se držati te široke slike koje pravi zapravo celu konfuziju u startu, već hajde da napravimo jedan korak danas. Samo jedan korak svakoga dana zapravo dovešćete do rezultata koji želiš i do premium života sa insulinskom rezistencijom. Ćao i vidimo se u sledećem videu.